Di ste društvo, dobar dan. Danas idemo u nove pobjede u šumi. Nakon dosta dugo vremena, evo ga, ne Škoda, nego već IMT, što više 549.4, što god to značilo. Nećemo previše duljiti, znači penjemo se na tu izraženu crvenu stepenicu i upadamo u interijer koji je realno W interijer. Može prvi start. Gledat će za kurba, kaj sad? Dobar. Dobar je realno. Gle, ja se ispričavam ljudi moji, imao sam nekih poteškoća jer nisam baš dugo igrao Farming Simulator dugo i čim sam ušao u Farming Simulator ništa mi nije radilo na volanu i sad moram preko tipkovnice malo kombinirat, ispričavam se, malo ću se morat naginjat, a šta se radi? Šta sam ti reći, to da interijer je stvarno dobar, nije ono prestar jer ipak se radi u modelu 549.4 i ti svi nešto .4 nešto i ti P modeli su kao nešto novi, ali to je bilo ono... Taman kad tu razmišljam zašto nema, evo ga, dolazi, nisam završio rečenicu, mislim vidi se da je novi, ono, nije kao 533, ono, prva generacija, tako da je baš dobro. Sad može. Ajde, Kondo. Alo. Što me zatvori? Pa nemoj to raditi. Nemoj to da radiš. Nemoj ništa, htio sam ga malo u leru zadubivat. Jer čim mu daš gasa, on odmah čači. Baš ono, ludnica. Ima taj zvuk. Kao što rekao, taj zvuk. Tako je napravljen mod. Prvi mod koji sam našao za IMT-a, ono, tražio sam i Kosmaka i to sve, ali ovo sam uspio naći, ne vezi, čekaj, sad 549. Ovo je naš put gdje mi idemo u šumu. Dobar. Mislim, traktor leti, može i 40 na sat. Ali to sad nije previše važno, jer ja ću vam pokazati snagu. Doduše, ovo je skroz lagana čeza, ništa pretjerano. Možda čak mogu i dvije staviti mu, ali neka jedna. Ja znam da prošli put pretovar je bio u dve čeze, šta ću pretovar u dve čeze. To jest bilo je dvije čeze, tako da, ajde probat ćemo jedan pretovar u jednoj i dobro. Mislim što to biti baš dobra priča. Ali pusti priču! Zato što, ne znam da ću moći ovakve, ne znam ni kako da ih nazovem čovječe. Ovo je debelo ko... Mislim, probat ćemo kako li sam samo jaka. Zna se. Ma da. Ne, ovo je too much. Idemo reznut ovo drvo sa Husqvarnom. A dobra je Husqvarna, ali nema mi taj okretni moment, šta znam. Kuštilovka. Ovdje mi radi neko. Lagano. Javim se kad sve spremim. Nešto sam malo duže kljucao po ovim drvima jer kužiš babura je maler za ova drva. Kako mu nestaju, tj. kako mi nestaju. Sad sam slučajno dao gasa. I jedno drvo ispalo. I drugo, odlično. Gle, idemo k tom putu. Definitivno.
kaputu, to jest da, kaput moji živci. To sam baš htio reći. Sad je bolje. Mislim, čeza je zapravo minijaturna. Tako izgleda. Ja se prevenuo sa novom nagibom. Dobro, sve je do vozača, tako da to imam na umu. Samo moram paziti. Joj ne, hajde mu rikat sa ovaj automat. Ne! Evo ga, znači najko sam prva, druga, treća do šeste. Ali ovo, sad ćemo se njega vratiti u farmu, jer malo sam duže sad bio u Sim Racingu. Ali da će se mi... Šta onda košnice je? Nemam pojma, moram spuštiti. Sad sam tu toliko drva stavio, ne znam koju ću snimat. Iskreno, testirali smo traktore koji imaju onak oko 100 konjića i dao sam im veće čeze, logično. Sada ću vidjeti kako sam bio snašao IMT 549, brale! S tim da u Rikard već baš ne može onak, mislim može onak. Ajmo to preći. Ajde, test izdrživosti. Dobar. Ovo. Može. I jedan uspon. Zašto imam drvo, ne znam. Malo smo promijenili kameru. Išli smo lijevo, išli smo ravno, idemo sad desno. Malo za promjenu. Mislim, ako prođe ovaj uspon, sve je prošlo ravno. 14 sat. 10. No ide. Nije nešto pretjerana tura. Ali ide. Nisam ja sad htio nešto ubijat kao ono Fenta kako god. Ipak trebam još naći tu taj neki rang, tu neku nijansu. Mislim, ovo je sad prelazno, da. Aj čeza je mala, kuži. Baš je mala čeza. Mislim, IMT ide. Ipak je to Balkanjeros. Ali ide, stvarno, respekt. Nemam zamjerke. I još 40 ide. Ali, budemo probali sa još jednom čezom, jer vidim tu kuku iza. Nemojte još bježati iz videa, jer ovo je bilo prelagano, pre-easy. Idemo malo... Nećeš! Dvije čeze, narode. Ovo je već prava priča. Dobro je, rade lajsne kak treba. Sad se još treba okrenuti. Treba se još okrenuti, ne znam kako, na koju foru. Treba bi još malo skratiti. Znači u ovaj kanal nekako ga zalaufat. Što još okej. Sad nemam baš mjesta, to je problem. Zopni. Okej, actually dobro. A tu se sam zavulkio skroz, da. Skroz. Op. Joj, ovaj zadnji još da sam prošao, to je bilo baš dobro. Dobro, sve u svemu, ovo nije test odlaženja ili kako god. Ovo je test snage. Aj, sad dajmo snagu, već je malo teže sad. On to podnesti. Pa vjerujem da hoće, ali opet 6 km na sat.
Možemo probati sad na ovaj glavni dio. Zašto da ne? Mislim, opet on leti. Baš leti ono, skače sve. Nije on toliko jak koliko on ima težinu, znate. Manjušan je, to može tebe. Mata gleda. Bez problema. Dobro, ovo je domen greška, ali to sam htio probati. Da mu smeta okolina i to, normalno ovako ide, mislim, htio sam probati što nam ne. Ako već sa jednom čezom prošao ovako, sa dvije se igra, mislim, svaka čast, faktor, to. On je to povukao, ljudi moji. Vi recite šta hoćete, a on je ovo povukao. I on cigra su ovom, evo. 40 na sat, milina. Miran. Dost dobro napisat, dost dobro. Joj, nemaš migavac, čovječe. Nemam za atačati, detečati, šta još, sve ne. Kažem, to mi se baš sve pošamirilo. To treba sve srediti. Definitivno bih htio nešto započeti kao neka vožnja ovako, jer htio bi onako voziti baš kao u stvarnom životu, znači evo, ide mi auto u suprotnom smjeru i sad ja u drugoj liniji, a on u prvoj i onda onako. Čisto da se malo praksam u tome kako vozim s ove kamere, naravno. Mislim, doduše ovo je traktor pa onda si skroz ravno, ali kad si u autu skroz si lijevo i onda moraš znati koliko imaš prostora desno i tako to. Ne bi bilo loše, iskreno. Ali dok sam to ispriječao, već je IMT došao brzinom dunje. Znači, a zato košnice rip. Koliko novaca, ljudi? Koliko novaca? Ne bi ni stao. 5K. 5K. A naravno to je malo. Znači Fendt, koliko je zaradio, da, znači ovdje baš ono radi uloga u tome koliko su drva široka i to sve. Ko bi rekao, ali opet, šta znam. Mislim da je ovo IMT pa dostojno položio. Mislim, nisu ovo neki testovi, ali ako podržite ovaj video kao i prošli da se spas, hvala vam puno, jer to mi daje motivaciju da još zanimljivije videe radim i što češće. Hvala vam puno. Istinski. A sad, znamo što ima napred. Čekaj malo, ne. A idem na most kao sa Fendtom. Jel da, mislim da je tako. Zove se vlak sad, Mislim da tu visi Fendt. Popravio sam ga. Ovo što sam mi rekao. A vidi ovo je. Ok, šta ja radim, ne znam. Nemam pojma šta radim. Vidi ovu cijev, čovječe. Čekaj malo. Šta je tu? Nemam nešto... A to kao neki... materijal. Mislim papir je, očigledno, ali... Kao da se to može pokupiti, jer... A to zadna jabuka, na neku foru, nešto. Nemam pojma. Uglavnom nebitno. Sad smo na pruzi, koja je hrđava stara. Tu je i Fendt naš. Ide IMT s njim odmah pored. Kao kolega. Ali ovog puta se neće objesit, nek će past u propast.
Joj, vidi farovi mu još ostali, žao mi je, jaki duša. Farovi mu ostali. Tu je i John Deere, koji ste isto video podržali, hvala vam puno. Ostavite like, share, subscribe i uživajte mi u ostatku dana, večeri, kako god. Ćao, čao.